Ravnate manovina, storija su po telu emporio. Ko da valjo je fidija, samo malo finija. Lepša nego gotika, za nju nema kopija. Sve što želi dobija. Glavna tema novina, storija su po telu emporio. Ko da valjo je fidija, samo malo finija. Lepša nego gotika, za nju nema kopija. Sve što želi dobija. Gde sam bio kada nisam video kako uzima dušu svima koji krajnje misle da su visina. Ko da nikad neće pasti, misle tu ja pripadam, ali prljave su stvari koje ona prosipa. Pa pozira, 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 za svaki story gomilu pregleda. Pa spremna je da sve ona demolira, ko da igra se sada sa demonima. Glavna tema novina, storija su po telu emporio. Ko da valjo je fidija, samo malo finija. Lepša nego gotika, za nju nema kopija. Sve što želi dobija. Glavna tema novina, storija su po telu emporio. Ko da valjo je fidija, samo malo finija. Lepša nego gotika, za nju nema kopija. Sve što želi dobija. Gde sam bio kada nisam video kako uzima dušu svima koji krajnje misle da su visina. Ko da nikad neće pasti, misle tu ja pripadam, ali prljave su stvari koje ona prosipa. Niko ne može da shvati mati, njeno telo jure emirati. Emirati. Ove noći u hotelu sam, dođi na bam bam bam. Glavna tema novina, storija su po telu emporio. Ko da valjo je fidija, samo malo finija. Lepša nego gotika, za nju nema kopija. Sve što želi dobija. Glavna tema novina, storija su po telu emporio. Ko da valjo je fidija, samo malo finija. Lepša nego gotika, za nju nema kopija. Sve što želi dobija.